bavim se poljoprivredom, ratarstvom i stočarstvom, ratarstvom pretežno. Obrađujem oko 300 hektara zemlje. Imam oko 100 hektara u mom domaćinstvu, moje vlasništvo, ostalo zakup. Ja sam Mara Bubalo, diplomirani inženjer poljoprivrede, zaposlena u opštoj zemljoradničkoj zadruzi Susek na mestu rukovodioca proizvodnje. Sejao sam 1096, ja stalno sejem te visoke fao, što bih rekao. Od 580 do 720. Godinama tako sejem više rode i najviše sam na te kasnije sorte. Preferiram nekako srednje kasne. Veći su prinosi u odnosu na ove ranije. Jeste da ovaj ranije hibridi imaju manji procenat vlage, ali ovaj ni ovi hibridi nemaju veliki procenat s obzirom da Pionir ima tu karakteristiku da brzo otpušta vlagu. Iskustvo mi je 20 godina sem Pionir i šta ja znam, ne može da mu priđe na našem terenu, ne može da mu priđe niko. Osobito s tim kasnim hibridima, što kaže, tenet smo za Pionir. P0725-1096, 217, ali nešto ranije, ali je dobar, ove godine bio 99-11. Dobar hibrid za ovaj teren. Parcela je od 30 hektara, posejan je Pionir na celoj površini. Trenutno je skida se P0900, imamo još posejano P99-11 i 0725. Računam da će biti negde oko između 6 i 7 tona po hektaru. 14,8, s obzirom da je on i srednje kasni hibrid, zadovoljna sam. Nekoliko godina unazad, možda i 10 godina, smo bazirani uglavnom najvećim delom na Pionirove hibride. Imamo dobre prinose, zadovoljni smo. Ovo je jedna od ekstremno loših godina, pa eto ima između 6 i 7 tona. U dobrim godinama ide između 12 i 14 tona po hektaru. Otkrite široku paletu Pionir hibrida. Ostvarite stabilne i visoke prinose. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.